Evo, sada toalete još jednom, ali sada pod punom svetlošću, kao što vidite, prelepo. Hoćemo dečje sobe. Zaista prelepo. Da vidite malo dečje sobe. Dobro, moju devoječku ćemo ugasiti sve. Zašto? Neka vidi ljudi koliko je neuredno. Kreni u momačku. Kao što vidite, momačka soba je značajno urednija. Ovo što vidite je još jedna majica koju mi je kuma poklonila, to je, evo je. Znači, ona mi je poklonila tu majicu. Dobro. Tako da sam sve ponovio. Da li su roditelji fini? Da, da su roditelji. Ja boli ja pregled na kao te. Aha. A jesu, fini su. Pristojni su, jel? Pristojni. Dobro, evo, kao što vidite. Roditelji se odmaraju. Anđa jeste heroj, međutim, danas nije pokazala herojsko ponašanje. Kako nije? Nije. Da li bismo Nije izdržala jednu blagu šetnicu od 100 km koje smo prešli i uopšte mi nije jasno kako je to moguće. Bereo mi sređena soba. I sve manje više uzbrdo. Ne, posle devoječki i momački ovo nije loše. Ne, momačka je najurednija. Ja mislim da će to naši gledalci vidjeti. Mi u momačkoj sobi. Veljko ništa, on se smeška. Ne, danas nisam mogo više. Koliko smo prešli, Jelena? 27.000 koraka. A koliko je to kilometra? A vrlo verovatno i više. Jel tako beše? Koliko kilometara, Jelena? Pa kilometra 20. Ali nam je stvarno dan bio veoma ispunjen. To sam hteo da pitam za naše drage gledalce. Ja upravo radim retrospektivu današnjih dana i prosto ne mogu da se odlučim koja nam je destinacija bila najbolja. To u prevodu znači da Anđa ne može da se odluči kojih 10 slika da postavi na Instagram. Ja vam malo prevodim, ja sam prevodilac ovde, onoga što Anđa kaže, dobro. Upravo, za razliku od mog muža koji cijelo ovo putovanje može da spominju 3 fotografije. To je on, evo, sad ste i njega videli. Ja sve to ne mogu u 333. Ali da vam kažem, pravi heroj ovog putovanja je Veljko, koji je istrpeo sva slikanja kojih je bilo milijardu, verujte, koje su na svim mogućim lokacijama. U ostalom vidjet ćete, samo posetite Jelenin ili Anđin Facebook, Instagram, sve će vam biti apsolutno jasno. Molim te, deki, ispričaj iz navigacije za tako... Jao, moram. Znači, Veljko je bio i naš navigator, vodio nas je, mi smo išli za njim, tako da smo sve destinacije, on nas je doveo svuda, a onda su preuzele devojke. Naplatim se sutra na kraju druženja. Trebalo bi, ja mislim da bi trebalo, a onda su preuzele njih dve i fotkale, to je zaista, ljudi moji, bilo beskrajno, to je nemoguće opisati. Anđo, koju bi destinaciju danas izdvojila kao naj? Park Güell, u maloj prednosti nad Sagradom Familijom, mada impresivno je bilo penušavo vino, šampanjac, sangrija. Kava, Tako je. da, to smo već prikazali u prethodnim snimcima, dobro. Tako je, bilo lepo, znači tu, bilo je plaža Barceloneta odlična, 4 zlatna konja u parku Citadela. Da, to je stvarno bilo impresivno. Ne znam se da li je bio doživljaj bolji u toku dana ili noću kad se popale one lampice na fontanama. Gde smo još skitale? Triumfalna kapija. Da, to je bilo poslednje, da. To je bilo poslednje, odlično. Sve je fenomenalno. Kao što vidite, puno aktivnosti. Krilatica vidi Rim, pa umri može komotno za... Vidi Barcelonu, ali nećemo da umiremo, nećemo još ćemo mi na putovanja. Jelena, šta bi ti izdvojila kao glavnu destinaciju? Ja sam sad čula da ste vi nabrojali sve. Mislim, Güell je stvarno fenomenalan, a Sagrada Familija uopšte nije kičerasto u katoličkom stilu, nego je, ne znam, nestvarno bajkovit. Prelepo. Dobro. I još da pitamo i Veljka kao našeg navigatora. Veljko, šta ti se najviše dopalo od današnjeg dana? Sedenje u onom parku. Sedenje u parku. Ovo je bilo iskreno. Deki, da mi kažeš svoje impresije. Moje impresije... Jer tebi sedenje u parku? Meni je sedenje u parku, stvarno mi je leglo, moram priznati,
ali takođe i sve ostalo mi je bilo prilično ovako, kako bih rekao, lepo. I evo još da vidite sa čime završavamo današnji dan.